Zamena vodovodne mreže u Pirotu nastavlja se radovima u Njegoševoj ulici. Radi se kada je u pitanju vodovodna mreža u Njegoševoj ulici, znači nekih stotinak metara zamene vodovodne mreže, ali ćemo iskoristiti priliku da tamo uradimo i kanalizacionu mrežu. Nadam se da ćemo za nekoliko dana ovaj posao završiti, pošto se radi o ulici koja je relativno male dužine. Sljedeća ulica koja će se raditi, to je Đure Jakšića, tamo smo čak i već isekli asfalt i izvršili pripremu, pa će odmah posle Njegoševe biti to sljedeća ulica koja ćemo raditi. Posvetit ćemo se i selu, znači što se tiče vodovodne mreže, hoćemo da menjamo mrežu u selu Gnjilan, tamo gde imamo česte kvarove, i selo Sopot je na spisku, opet selo koje je među zadnjima ušlo u naš sistem, ali sa brojnim kvarovima, maltene su svakodnevne intervencije i sigurno ćemo i tamo, znači, bar kilometar vodovodne mreže zameniti. Znači, kao što vidite, pokušavamo da naši radovi budu izbalansirani, da to bude i u gradu i u selima, pogotovo u onim selima koje su među zadnjima ušli u naš sistem, ima tu dosta problema. Intervencija na vodovodnoj mreži biće i u Staničenju, dodaje Nikolić. U selima se nastavljaju i radovi na kanalizacionoj mreži. Druga ekipa nam je u ovom trenutku kada je kanalizacija u pitanju u selu Gnjilan, znači tamo hoćemo da uradimo u jednoj ulici ili jednom sokaku kanalizaciju, desetak novih priključaka će tamo biti, znači to su ljudi koji trenutno nisu priključeni na kanalizacionu mrežu. Dužina ove mreže je nekde oko 400 metara. Tako da ćemo narednih 10-15 dana biti tamo da bi ovaj deo posla završili. Kada to uradimo, što se tiče kanalizacije, čeka nas selo Izvor, tamo još uvijek nismo završili celokupni posao i do kraja godine ćemo biti tamo, tako da se nadam da će uskoro i kompletno selo Izvor biti priključeno, bar svi oni koji žele kada je u pitanju kanalizacije. U sistemu gradskog vodovoda su trenutno 22 sela. Za priključivanje na ovu mrežu interesovanja ima i iz Nišora, ali i sela Činiglavci i Srećkovac. Nikolić očekuje da se sa jednim ili dva od ova tri sela do kraja godine postigne dogovor o saradnji.